osvesti šef kancelarije za saradnju sa Hagom Dušan Ignjatović. Dobar dan i hvala što ste došli. Dobar dan. Ono što smo čuli i kada je Brammertz poslednji put bio u Srbiji, a i u izveštaju banki Muna se navodi da ono što je preostalo u stvari da se uradi jeste da se sazna ko su ti koji su krili Ratka Mladića tih 16 godina. Da li se nešto radi po tom pitanju? Pa, Srbija je puno uradila u saradnji sa tribunalom. Svi optuženi su isporučeni. Hapšenjem Ratka Mladića i Gorana Hadžića završen je taj najteži deo saradnje. Ostala je saradnja u onom delu, tehničkom delu u kojem se bavi Nacionalni savjet za saradnju sa Haškim tribunalom. Dokumentacija ide. Svedoci su dostupni i odbranama i tužilaštvu, tako da u principu nema nikakvih problema. Iz ovog izveštaja koji je Brammertz uputio Savjetu bezbednosti vidimo da je saradnja na veoma visokom nivou. Ono što ste vi rekli, to su jataci. Sigurno je važno otkriti ko su jataci, ali to nije nešto što je u, da kažemo, primarnoj nadležnosti tužilaštva tribunala. Mi razumemo interesovanje Serža Brammertza za to pitanje, ali to je pitanje koje je pred svega u nadležnosti organa Republike Srbije. Nadamo se, važno je zbog svih nas da se vidi ko je pomagao, pogotovo će biti važno da se vidi ko su bili ti ljudi, da li je eventualno neko i u kom periodu bio ko mu je pomagao, da kažemo, a da je možda bio negde iz nekih državnih struktura i tako dalje. Međutim, ako se ovaj kažem, čitava ta priča je negde ne toliko bitna za ukupnu sliku saradnje, izveštaj koji je podnet je izuzetno pozitivan i ja mislim da u ovom trenutku Haški tribunal, odnosno pitanje saradnje, neće više biti problem kakvi su bili nekad. Ipak, 7. juna i pored svega toga što ste rekli, javnost je svesna i međunarodna zajednica da svi koji, koji su bili traženi su u Haškom tribunalu, ipak taj izveštaj 7. juna neće biti u potpunosti pozitivan. Da li vi znate taj, zbog jataka, naravno, istraga o jatacima, da li znate dok ne bih davao, ja najiskrenije da vam kažem, ne bih tom delu davao takvu. Znači, da li će biti sad taj, možete gažete da je u potpunosti pozitivan ili nije, stanje saradnje na toliko visokom nivou da potpuno ne vidim bilo kakav problem. Nadam se da će naši organi rešiti probleme jataka, ali za što se tiče saradnje s tribunalom, to je jedno pitanje koje nije od preterano bitnog značaja. A zbog čega mislite da tužilaštvo tribunala toliko insistira upravo na tome? Pa ne insistiraju mnogo. Znači, ako pogledate način na koji insistiraju na tome, oni postavljaju to pitanje, legitimno je to pitanje u svakom slučaju. Sve treba da interesuje kako je moguće da su se haški optuženici krili toliko dugo, ali sa druge strane, možete to gledati i sa druge strane. Znači, ne postoji, ja mislim, ni jedan sud, pogotovo ne postoji ni jedan međunarodni sud kome su svi optuženici bili isporučeni. Haški tribunal je jedinstven po tome. Republika Srbija je imala najveću obavezu po tome, znate ko su bili i na kojim su mestima bili ti optuženici. Niko se nije susreo sa takvom stvari ranije. Dakle, sve što je traženo od nas je isporučeno tamo. Naravno da je to pitanje, ali to pitanje ne može ni na koji način, pitanje jataka ni na koji način ne može da pomruči ovo što sam malo pre rekao. Dakle, sve je isporučeno i ne vidim da će to biti neki veliki problem. Ne vidim da Hag može da bude problem u budućnosti. Srbija je u obavezi nastaviti da sarađuje. Srbija ima svoj interes da sarađuje takođe u tome. Mi bismo želeli da okrivljeni, odnosno osuđena lica, dobiju mogućnost da izdržavaju kaznu u Srbiji. Želeli bismo da vidimo šta će ući u arhiv Haškog tribunala od dokumentacije koja je tamo poslata. Srbija je, kao što znate, i to piše i u ovom izveštaju Serža Brammertza, svu dokumentaciju koju je zatražena tamo poslala. Dakle, to su sve stvari koje su od sada od nama od interesa. Naravno da Srbija, posle svih ovih godina, ne vidim da će biti nekoga smanjenja nivoa saradnje. Nastavit ćemo da sarađujemo. To je sasvim sigurno, ne vidim nikakve probleme u svemu tome. I ta priča polako ste iza nas. Hvala lepo. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala na gostovanju. A povodom godišnjice hapšenja Ratka Mladića, nekolicina ljudi okupila se u centru Banja Luke i protestovala zbog toga što je bivši komandant Vojske Republike Srpske u Hagu. Ovo je jad kad vidiš koliko se nas Srba okupi ovde za našeg čoveka koji je na pravdi u zatvoru. Da smo zovili muslimane iz Istanbula, više bi bilo. On je heroj i branio srpski narod. Moj je sin bio u njegovom puku. Ja ga podržavam u svako doba i zato sam i došao danas ovdje.